dajte mi večeras uspomenu meni. Ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Hrvatska je domovina moja, ej Slavonko, i moja i tvoja. Ej Hrvati, Hrvatska vas zove. Oj oraje, daleko sam od tebe, svakim danom sve sam dalje. A ti širiš grane i još čekaš na me. A ti širiš grane i još čekaš na me. Ja ljubim plavu, sreću kranevu, svaku curu volim ja. Bila ona plavuša, smeđaju garavuša, samo da je šokica. Jedni smo šokci, šokački momci, vrela je naša krv. Lupamo čaše, ljubimo znače, pijemo do zore. Ciganka je cigana, udarila vilama, ciganka je cigana, udarila vilama. A cigan je ciganku opalio za banku, a cigan je ciganku opalio za banku. Radosti sva, sam svoju Alors, j'apprécie beaucoup des journées comme celle-ci et je trouve que la communauté croate fait quelque chose d'extraordinaire en invitant un groupe comme ça depuis chez eux. C'est super pour les Croates eux-mêmes qui retrouvent un petit peu de leur pays, parce que c'est pas facile de vivre loin. Et pour nous les Suisses, évidemment, on découvre des choses, on comprend mieux, on s'intéresse. Et c'est vraiment des occasions comme celle-ci qui font qu'on tisse les bons ponts entre les cultures et qu'on parle d'intégration et non pas d'assimilation. Evo, drago je da smo se našli tu u Monteju na hrvatskoj fešti sa hrvatskim vinima, sa hrvatskom hranom i najdraže mi je što ima dosta prisutnih Švicaraca da upoznaju našu malo kulturu i naše ajmo reći, običaje, našu muziku i naša jela, naše piće. I vidimo po prisutnim ljudima tu da su zadovoljni, da je drago što si tu i da sve se događa na boljem redu. Dosta tih ljudi odlaze u Hrvatsku i zato im se svidilo, im se svaki put kad ide dole, svidi im se kako se to u Dalmaciji, u Hrvatskoj, na turizam i to, i zato im je drago što su došli tu na proslavu, hrvatsku proslavu Monteja. Evo, danas smo u Tiffany u Monteju došli, ima malo tamburaše, došli prvi put da čujem tamburaše iz Slavonije, inače dosta slušamo klape, zašto smo iz Splita, iz Dalmacije, tako da isto je dosta ista muzika, slična muzika, tako da je drago što možemo ovakve dane doživjeti u Švicarskoj, jer je isto malo nostalgija da nas uvati kad cijelu godinu provedemo ovdje, kad ne možemo ovo zimi, ja ne mogu zimi ići dolje u Hrvatsku, tako da kad dođu ovdje pjevači, svirači, od doli isto najlipo, vidimo naše ljude ovdje, našu muziku i našu hranu, tako da je uvijek dobar moment. I kako inače uvijek ima više zbijanja u
njemačkom dijelu nego kod nas, zato što ovdje nismo puno, tako da je uvijek dobro imati ovakve dane gdje se možemo svi skupiti i popričati, jer malo kad to možemo napraviti. Prije svega zadovoljstvo vidjeti naše ljude ovdje. Nema ih puno i kad se skupe ovdje uvijek napravi veliku atmosferu. Imali smo više puta grupa i sa Zlatkom smo organizirali. Uvijek je bilo lijepo, prekrasno i mi smo ipak malo se vratili doma. Ne možemo često, ali kad su ljudi tu, mi smo doma. I oni su tak doma isto. I ono što mi je najveće zadovoljstvo što se ljudi miješaju i nema onih ovo je tu, ovo je odavde, ovo je tu. Vidite, svi su ovdje zajedno. A pogotovo gledajte sada, ovo je prva godina što su tu i Švicarci. I to uživaju, svi. A mislim da nema ničeg ljepšeg nego da mi dokažemo našu kulturu, našu volju, da mi s njima podijelimo nešto. Ja mislim da to je najveće bogatstvo. Zahvaljujem isto ovoj krasnoj grupi iz Osijeka i Ravnica što su prekrasno svirali, podigli atmosferu, skupili naše ljude, da možemo im pružiti našima kao da smo ovdje doma, jer nama je ovaj drugi dom isto, naša jela, naša pića, naše kolače i lijepo nam je i da bi još puno puta došli ovdje kod nas. Danas je bilo super štimung, bilo je super, hrvatska kuhinja bilo je super. Ja radim hrvatsku kuhinju, sve friško, znači svako jutro idem na placu, kako što se kaže, kupujem friške stvari i pokušavam spojiti francusku kuhinju sa hrvatskom. I u Švicarskoj to je stvarno obožavaju. Za štimung bilo je super, bilo je stvarno i pita,
Pita od jabuka je bila stvarno, je bila super, ko što je radila moja mama. Pa evo, lijep pozdrav našim iseljenicima ovdje u Švicarskoj. Evo, nakon 3 godine ponovo se vidimo. I evo, ja bih se zahvalio našim dragim domaćinima, gdje smo prije 3 dana bili smo u Cirihu, u našem klubu Kroacija, nogometnom klubu Kroacija. Drugi dan smo bili u Ženevi, tako da smo isto predivno proveli, jako je bilo lijepo, to je bilo u jednoj velikoj dvorani sportskoj, gdje su nas ljudi, a i mi smo bili jako zadovoljni s njima, jer su jako dragi ljudi, kao što kažu, oni se jedanput godišnje uspiju sastati tamo i onda kažem mi dođemo kao melem na ranu. I evo danas smo ovdje, da u Monteu smo ovdje u ovome krasno Tiffany, u ovome restoranu gdje se jako lijepo sa našim ljudima družimo. To bi ja nazvao ovako jedna mini turneja koju smo napravili evo za ova 5 dana sa putom. I jako nam je bilo lijepo i ja vjerujem da ćemo se, u stvari mi bi se volili opet vratiti, ali da to ipak na neki način traje malo dulje. Ja znam da su ljudi ovdje jako zaposleni i da jako puno posla imaju, rade po cijele dane, dakle taj vikend kad im dođe, oni se stvarno opuste do kraja.